Inicijalni test postoji dugi niz godina da bi učiteljima i nastavnicima pokazao koliko su đaci savladali gradivo iz prethodne školske godine, istakla je Nevena Vučković, učiteljica osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj. Mi tim inicijalnim testovima u stvari proveravamo i pravimo neke planove za neki budući rad. Znači, proveravamo ono što je suštinski važno i na što će se nadograđivati neko buduće znanje. Od prvog do četvrtog razreda đaci rade inicijalne testove iz matematike, srpskog jezika kao i iz predmeta Svet oko nas. Ne treba da se spremaju za taj test, ni tokom raspusta, a i u tim prvim danima mi negde gledamo njih da opustimo, a u suštini to znanje koje mi proveravamo treba da bude to znanje koje je njima usađeno onako trajno i koje je u stvari najvažnije i zaista nema potrebe, kažem, ni za kakvim opterećenjem, ni za kakvim strahom. Evo, mogu da kažem, za nas mlađe razrede, mi smo to odradili i zaista smo negde zadovoljni. Matematika je onako zaista na jednom visokom nivou. Ja sam prošle godine bila prvi razred i ono što je zaista važno, znamo svi da sabiramo i oduzimamo do 100, a to je u suštini najvažnije. Takođe i srpski jezik, deca pišu i štampanim i pisanim slovima ćirilice, upotrebljuju veliko slovo i to je u suštini nešto što je najvažnije i najpotrebnije. Iako se inicijalni test zapravo ne ocenjuje, nastavnica istorije Ljiljana Barbir je našla način da najbolje učenike nagradi. Ja evo mogu da kažem za moj predmet gde sam tu uradila neku analizu, da sam zadovoljna, dakle procenilo se znanje iz prethodne školske godine, videla sam šta su deca najviše zapamtila, šta su zaboravila i naravno to ću koristiti za dalji rad. Ne plaše se, ja bar nemam takav utisak, prihvatili su sasvim normalno, nikakvih negativnih reakcija nije bilo, možda iz razloga što im je rečeno da se to neće ocenjivati, takođe im je rečeno da ne moraju posebno da se pripremaju, kao što je koleginica rekla, ni preko raspusta ne treba da uče, raspust služi da se deca odmaraju. Ali je lepo kada dobar deo dece jako dobro uradi taj inicijalni test. Svima nam je drago kad vidimo da su deca usvojila znanje, jer to znači da smo im kroz nastavu približili gradivo, zaključila je nastavnica Barbir.